Evo nas ponovo u studiju. Ja već ćaskam sa našim narednim gostom, direktor Narodnog pozorišta Ivan Vuković. Ivane, dobro jutro. Dobrodošli u naš jutarnji program. Na samom početku da vas pitam, pre nego što pređemo na neke lepše teme, sudska presuda, konkurs, sud kaže da je nevažeći konkurs po kome ste primljeni za direktora. Da, to je... Viši sud je ponovo, ali ponovo potvrdio svoju presudu, međutim već je apelacioni sud je već jednom vratio tu presudu nazad višem sudu, tako da se dalje od toga ne bih zaista, zato što je ipak sada je to ta žalba na apelacionom sudu i ne bih dalje komentarisao, mislim da je malo i neumesno prosto ovaj suđenje u toku, tako da... Eto, prvo što je suđenje u toku, ne bih volao dalje o tome pričam, drugo što ne bih i volao da bilo kakvi problemi vezani za mene se vezuju za pozorište, to je nekako, trudim se da odvojim te dve stvari. Šta će se desiti ako sud presudi da i više sud potvrdi odluku? To je apelacioni potvrdi. Pa ništa, pa radi. Jeste razmišljali o tom? Jesam, naravno. Pa šta bude rekao sud, tako će biti. Mislim, nije, prosto to nije nikakva, to je tako kako ja upravo, kažem, iz poštovanja prema sudu, znate kako, mi ne za sud, za sve, mi bi nekako za sve voleli da sve neki dupli aršini za nas, da bude drugačije ili da poštujemo samo zakone koje nam se sviđaju ili koje ne sviđaju, mislim. Vladavina prava podrazumeva da su svi jednaki pred zakonom i da se sve to poštuje. Tako da ja svakako jako puno radim i više poslova nego što i mogu. Nekad ono što mi je najvažnije je da pozorište, da kuća sama ne trpi zbog bilo čega vezano za mene u odnosu svakako na to što ja donosim u kuću. Između ostalog ja i režiram, naravno za svoju direktorsku platu režiram i režiram u kući i radim scenografije, kostim i zaista, što mislim da je moja obaveza, iako to tako kao ne piše. Tako da što god bude bilo sa mnom, to neće praviti probleme Narodnom pozorištu. Naravno, kuća je najvažnija, ja sam ovde, ja sam ipak došao u ovaj grad, ja sam, kako vam kažem, ja sam ovde neko vreme, u tom pozorištu sam jeo hleba, ja to nikad ne zaboravljam, to je vrlo, vrlo važna stvar za mene, tako da ja sam svakako mnogo, mnogo manje bitan od pozorišne kuće koja je napunila 128 godina. I početak ove godine u kojoj se proslavlja 128 godina rada pozorišta je bio uspešan premijere, opere, ste li zadovoljni? Pa kako ne, imali smo jednu predstavu u koprodukciju, radili smo s pozorištem iz Lazarevca, posle toga smo imali premijeru opere Sevilski Berberin, sada radimo mi našu predstavu koja će biti koja 6. maja izlazi i ako onda vidite, imali smo dve premijere u decembru prošle godine, tako da vi znači za 5 meseci mi ćemo imati 5 premijera, 4 dramske i 1 opersku, što je što, kako kažem, apsolutno može da se izguglira, stavljao Narodno pozorište u Nišu na jedno od najproduktivnijih, ako ne i najproduktivnije pozorište, ne računam samo možda kući sa mnogo većim budžetima, mada i oni imaju svoje probleme, eto i Narodno pozorište u Beogradu. Baš sam htjela da vas pitam, oni otkazuju predstave, vi nekako gurate te premijere, ide to ne? Pa dobro, to su, znate kako, to su velike kuće, to su veliki dečaci, oni mogu tako da se svađaju sa ministrima, javnošću i tako dalje. Mi nemamo taj luksuz, niti je to neko poslovanje ovde, mi uvek tražimo prijatelje, uvek tražimo, kako kažem, nijedna nam pomoć nije mrska, ni od koga, zaista se svi ponašamo u skladu sa tim godinama pozorišta koje nas nekako i obavezuju, da kažem, samo nalazimo prijatelji, nalazimo načine da
nalazimo načine da radimo i da, što se kaže, napravimo negde neki mali pritisak da nam se pomogne ili sredstvima ili na neki drugi način. Tako da, eto, naravno da guramo drugo. Mi nemamo, mi imamo dva pozorišta u gradu, znači imamo narodno, imamo lutkarsko i jedni i drugi prosto, kako kažem, radimo. Nemo šta sad, ne možemo dozvoljavati sebi da se, mi negde smo u regionu, znači u nekoj centralnoj Srbiji, to su neke ljudi s kojima se mi takmičimo, a da, to je isto važna stvar, nisam rekao, selektovani smo na festival Joakim Vujić, to je festival srpskih pozorišta, evo već 51. Od 30 predstava, 7 samo je otišlo. Za kojom predstavom? Šoferi, predstava Šoferi je selektovana. To je koproduktiv, tako? Ne, to je naš, jeste, to je narodno pozorište. Smo selektovani, idemo tamo, od 11. maja je to u Šapcu, nadam se da ćemo se vratiti sa nekom nagradom, tako da, eto, ali već je sama selekcija jedna lepa potvrda da radimo stvari kako treba. A to je čak 11. maja, ali sledi nam pre toga premijera, tako? Da, pre toga imamo premijeru, 6. maja, sa nekim radnim naslovom, ne smem sada, jako će se moj marketing ljutiti, ako pogrešimo vezano za naslov, u svakom slučaju priča je o jednom jako važnom piscu, ja važnom za pozorište, jako Danilu Harmsu, koji je bio, kako da kažem, užasno zanimljiva ličnost, užasno zanimljiv čovek u nekom periodu između dva svetska rata u Rusiji, onako što se kaže je išao na vetar, ali ostavio neka sjajna dela iza sebe i bio prosto jedan hrabar čovek u vremenima kad to nije bilo pametno. 6. maja, ko je režirao, ko je autor predstave, ko su glumci, ali možemo da kažemo? Evo ga, 6. maja još malo, znači možemo. Ne, možda da, ne bih previše, posebno bih za to da slučajno, da ne zaboravim nekoga od ekipa, ali šta posebno ćemo za to imati i konferenciju i sve, evo sad za koji dan, ali pozvali smo jednog mladog reditelja iz Makedonije, Angelče, tako ga nešto mu svim utepamo, ne možemo zapamiti, nisam sigurni, pa je Angelčo, Angelče i tako dalje, Ilijevski, tako da tu je i stvarno divno radi i onako ima veliku naravnu podršku u kući. Mi smo inače nekada, ja to prosto gledam i po papirima, jako puno sarađivali sa Makedonijom, Niško narodno pozorište. To je baš išlo, baš jako puno razmene imalo, pogotovo sa bitoljskim pozorištima. Pazite, Bitolj nam i nije baš toliko blizu, Skoplje jeste, ali Bitolj to još malo vožnje. Međutim, jako su lepo sarađivali. Kad se ta veza izgubila, zašto se to desilo, ne znam, eto, jako mi je žao. Pa evo, svakakve neke veze su se izgubile, ali možda i došlo vreme da se to nešto ponovo povežemo, jel? Naravno, apsolutno, to su neke strane koje, znate šta, uopšte Makedonija ima jednu jako ozbiljnu pozorišnu scenu, jako puno ulažu, oni trenutno prave nove zgrade, trenutno se evo završava zgrada opere u Skoplju, završene, pre godinu dana je završeno novo nacionalno pozorište u Skoplju, a sad se pravi još jedno pozorište u Skoplju, pritom ga prave od, što se kaže, iz temelja, prave ga zaista sa najmodernijom tehnikom i svim ostalim, jako puno ulažu u kulturu, u zgrade, srećom su prepoznali taj interes kao jedan mali narod, kao narod kome nestaje jezik, kome nestaje kultura, fizički nestaje, ne, i to prepoznali, mi se i dalje pravimo, mi Srbi se i dalje pravimo da smo mnogo veliki narod, a nema nas sve ukupno koliko stanovnika Njujorka. I ja bi isto, jako bih volao da se povede računa o našem jeziku, o našoj kulturi, o svemu, da ne budemo konstantno iznenađeni kada su neki mladi ljudi bezidejni i kada ne znaju čemu i kome pripadaju.
jer ako ne pružimo neku, ako prosto i država i svi manji segmenti, i lokalne samouprave, gradovi, ako ne pruže ponudu, ako ne pruže i ne pružaju konstantnu ponudu kulture, nestanu i, kako kaže, pa banalno i parama iza kulture i onoga što radi kultura, vi ne možete da pošaljete poruku da je to važna stvar. Jer sa druge strane imate ovu, kako kažem, imate ovu vulgarnu najezdu strašnih sadržaja u koje se ulaže jako puno para, jako puno vremena, sa jako agresivnim taktikama se sav taj drugi neki svet, neki šareni i odvratni, lažni i onako, kako kažem, moralno diskutabilni, ajde, evo sad jako biram reči, može da se, evo se obično na ulici se i u kafani se kaže drugačije, kakve to vrednosti predstavlja. To je jedna jako agresivna kampanja, to se jako, jako radi. Ako se nešto što je osjetljivije, kao što je kultura, ne podrži, mislim, desit će se ono... Neće biti, da. Pa desit će se ono što je logično, kako vam kažem, i ne možete stojite. Kultura je nešto što se ne podrazumeva, stalno mora da se radi, stalno mora da se obnavlja, stalno mora... Sve dobro, konstantno mora da se održava i ne možete tako stajati kao neka... ono klisurina i samo primati udarce u tom jednom trenutku, to vas pravi pasivnim, a ne postojanim. Ajde se vratimo malo na ovu premijeru 6. maja. Jeste li zadovoljni? Kako teku pripreme? Je li bilo problema? Pa dobro, stalno. Problema bit će, tek će bude problem. Uvijek ima problema. Znate, to je, jako je... mislim, problema, naravno, problemi su uvek samo da se reše i najlepši su oni problemi u pozorištu kada, što se ono kaže, slatke muke, kada želite neku dobru scenu ili neki deo, nešto da još pojačate, da još bude bolje, da ima, to je jedna pozorišna izreka, kaže, dobra predstava ima milion mana i milion problema. A loša ima samo jednu da je loša. Tako da kažem, naravno, dobro je kad ima problema, znači da se radi, znači da neki živi ljudi prave neku materiju, to nije nešto što možete da fiksirate. To je ta jedna, kako kažem, vi radite, prvo pokušavate neku stvar da negde malo i da zamrznete, da bude identična, naravno nije moguće jer su u pitanju živi ljudi, živa stvar. I onda sve što ste radili, da li ste imali divnu atmosferu ili ste se svađali, šta, potpuno je nevažno. 6. vi ste dužni publici da 6. u 8. uveče budete najbolji mogući. A šta je s vašim životima tog 6.? Šta je s pozorištem? Da li nešto, da li sve radi, da li sve klima, da li se vi osjećate, možda ste ustali taj dan, boli vas nešto? Potpuno nevažno. Potpuno je nevažno i 6. u 20h i publiku ne interesuje šta je s vama bilo 5. 4. i tako dalje, i tako dalje. Tako da, to je jedna od onih i najlepših, ali i najstresnih stvari negde, ali dobro, naravno, to je vezano za profesionalizam i svako pozorište, kao što je Niško, ima jedan iskusan ansambl koji već zna, kako kažem, zna kako da podesi svoju formu baš za taj sat, te večeri, ali verujte, meni uvek ostaje divljenje za glumce, kako to rade. Nekako, znate, ja sam reditelj po profesiji, ja kad uradim poslednju probu, to više nije moje, to je sad njihova. Da, sklonite se, da. Tako, ja svoje premijere ne gledam, ako mi verujete, jako mi je to nešto mi je... Tremu imate. Jako mi je stres, da, i mislim da bih... Znate, čudan je proces, kad krenu probe, vi imate jako puno moći, sve možete. Možete, vi ste reditelj, vi izmišljate ceo jedan, naravno sa tom ekipom, ali vi izmišljate ceo jedan svet. I kako idu probe, ako dobro radite svoj posao, sve manje ste bitni. Tako treba da bude stvar. Ako stvar funkcioniše, vi ste sve manje bitni, sve manje imate da kažete. Nemate nešto novo, nego samo sitnice. Kako idu probe, vi samo sitnice, ovde malo brže, onda je sačekaj da kaže ovu reč. Znači, vi ste sve manje, manje, manje bitni. Sad gledate nešto se divno rađa, vi ste sve manje bitni. Jako je ono sa nekom sujetom umetničkom i sa svime, jako je komplikovano. A jasno vam je da morate da imate takav raspored. I onda to ide... I kažem, kad dođe premijera, ja sam već razočaran, to su mi uzeli iz ruke, ja bi to menio.
Ali pričali su mi i neki reditelji, stvarno bude čuvena jedna rediteljka, zaista jako velika, jedna od prvih, između ostalog, jedna od prvih žena koje su se kod nas bavile režijom, što nikad nije lako, jer ovo jeste muško društvo. I neki se postavi gledaju kao muški, žene zaista moraju da preskaču duplo više prepreka nego muškarci za mnoge poslove. Soja Jovanović, ja znam, ona već je bila jako stara i već je imala problema nekih sa glasom, nije mogla baš da priča, znate, i onda ide neka predstava, treba da krene isto to 8 veče, premijera ide i ima 5 činova i zavesa se onako lagano diže, stoji jedan glumac ispred, ostali su nešto sa strane, tako počinje predstava, i zavesa se lagano diže, a Soja Jovanović viče, nema drugi čin, nema drugi čin. Kako da oni da igraju, i sad, ne znam, ja nema drugog čina, znači, poslednja njena što je izrežirala, nema drugog čina. Zašto? Kako je ona shvatila da je taj drugi čin viška? Kako je to ta hrabrost, to u poslednje nešto da izrežirate pre nego što je ovo sve gotovo? Ali eto, to je, kažem, to je nešto lepo. 6. maj, nije nam najzgodniji, prosto, nije najzgodniji datum, slava je i sve, mi gledamo to da izbegavamo. Naravno i neke velike verske praznike, naravno i, kako kažem, neke stvari koje to morate uvek da uzmete u obzir, to finale Lige šampiona, igra, reprezentacija, Đoković, znači, znate, ne možete da se takmičite sa Đokovićem. Doduše, on jako puno igra, pa samo ove Masterse mu to pazimo. Tako da, ali morali smo prosto izbog produkcije, zbog svega, bliži nam se i pauza letnja, zato je bitno da odmah na početku maja se desi premijera, da bi u maju i junu mogla da se odigra dovoljno puta i da je dovoljno ljudi vidi pre nego što krenu one vrućine i ostalo. Šta ćete tokom leta? Kulturno leto, učestvujete ili ne, festivali, Joakim Vujić, rekli smo, ali ima i onih letnjih, jer učestvujete, idete, zvali su vas negde. Trebalo bi da radimo jedan projekat sa pozorištem iz Šabca baš i sa Centrom za kulturu iz Smedereva za teatar u Tvrđavi u Smederevu. To je nešto što je u prvoj polovini jula. To je to. To je to za sad od planova. Ja bih i voleo da to je, to bi ta druga polovina jula bude za odmor. Za odmor već naravno odmah posle, od kraja jula, početka avgusta smo i opet, pa u nekim, sigurno ćemo biti nekim drugim probama i radimo dalje, ali eto, bilo, mislim da je lepo. Znate, bude to tako, rastanemo se mi na leto, ima neko svoje pravilo, rastanemo se tih 2-3 nedelje, koliko je odmor. I tačno se obnove ljudi, malo uželimo se, evo sad smo već pet da ne možemo da se gledamo, sad već smetamo jedni drugima, ali već, znači, to posle tog leta, čim krenu, znači, kako kad se otvore baštavi, neće niko u pozorište, ne ovde, nigde, znači, ljudi eventualno hoće neke letnje festivale, i to je prirodno, znate, prosto, to je normalno, kažem i nama, pozorišnim radnicima, i mi se nekako bi se malo odvojili, što se kaže, da se uželimo malo i kuće i svega. Isto, kažem, i publika, naravno, ne može, gde ćete vi svi jure negde sednu uz Nišavu ili Netvrđavu, na što je, kažem, to je normalno, prosto, to je i lepo, ovoj zemlji ima 4 agresivno različita godišnja doba, svi se malo, kao kažem, svi se malo menjamo, svi se setimo šta je bilo dobro, svi se nekih stvari uželimo. Sve to, te promene daju na živost i ovom kraju i cele ove zemlje. Tako da, eto, kažem, mislim to. Ako bude, to ćemo u prvoj polovini jula biti u Smederevu. Joakim svakako sada u maju. To je nešto nam je jako, jako važno. Jer mi, iskreno da vam kažem, mi gledamo, nama su pozorišta iz Srbije, znači Leskovac, Pirot, Kruševac, Kraljevo, Šabac, Užice, to su neka pozorišta sa kojima mi imamo jako dobru saradnju i koja nas interesuju i oni čime se bave i volimo da se takmičimo iskreno sa njima. I evo sada pravimo i neku saradnju sa zajednicom pozorišta u Vojvodini. Nama je zapravo Beograd najnezanimljiviji, da vam kažem iskreno. Oni imaju neka svoja
pravila i neke svoje budžete, tako svađaju se, otkazuju predstave, nikom ništa. Zamislite, ja da kažem, toliko 6 predstava jer sam u svađi sa nekim, ne bi prošao baš dobro. Mislim, ne prolazim ni sad specijalno, ali šali se, ne bi sebi nikad dozvolio takvu neprofesionalnost da moje, da neko moje privatno nesviđanje ili svađanje, kažem, donesem na posao. I kažem, eto, i gledamo i da sa pozorištima iz Vojvodine, nažalost, znate, tako je, banalna je stvar, prosto daleko su nam, eto, znate, košta, kilometar košta, kamion... A svaki dinar je danas važan. Svaki, a o euru da ne pričam, o eurima da ne pričam. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala vam. Za nama je bio Ivan Vuković, direktor Narodnog pozorišta Niš. Mi idemo na reklame, pa se vraćamo u studiju.